Poštovani gledaoci, dobrodošli u današnje novo izdanje. 28. februar 2024. godine, sreda je. Želim vam lep početak nove radne nedelje, ujedno i srede, i ostatak, naravno, predstojećih lepih radnih dana i predstojećeg vikenda koji sledi za 3 dana. Uživajte u životu punim plućima, zauvek se smejte, nikako ne dozvolite da vam ništa pokvari vaš osmeh, sreću i lepo raspoloženje. Znači, lepe i pozitivne misli kroz život, jer kako mislimo, tako će nam i biti kroz život. Kako započnemo dan, takav će nam biti i život. Lepo misli i lepo se vraća. Današnja nova epizoda, peta epizoda za ovu novu radnu nedelju podcasta i poslednju nedelju meseca februara, peta nedelja, kako sam počela da snimam novi projekat, psihološke teme zajedno sa mnom. Znači, jako zanimljiv projekat, veoma interesantan i drugačiji. Teme obrađujem koje sam od uvek želeo na ovaj način i nekako potpuno nešto drugačije. Teme o kojima se ne priča dovoljno i ja smatram da ih obrađujem na pravi način. Naravno, uvek sam tu da čujem vaše mišljenje, utiske, predloge za nove teme. Naravno, čovjek se uči dok je živ životom, to je nekako jako važno i smatram da pozitivna kritika utiče na razvoj što boljeg rada, jer mogu da prepoznam kakva je vrsta kritike. Znači, ako je konstruktivna kritika, dobra kritika, ne može zaista da utiče loše. Samo je poenta kako mi percipiramo i manifestujemo tu kritiku. Inteligentna osoba, mudra osoba, ako tu kritiku od pametne osobe i mi primenimo na pravi način, onda ćemo mi nastavljati dalje. Ukoliko shvatimo na pogrešan način tu kritiku, onda je do nas. Tako da je veoma važno kako mi percipiramo to kroz život. Ali naravno, postoje i pozitivne kritike i negativne kritike, samo je do nas ako ćemo mi to da osetimo. Neki ljudi upakuju to na fin i lep način, u oblandu ili u mašnu kao poklon, a neki nam kažu baš onako kako jeste i uvide nas na naše greškice sitne i naravno samim tim njihovim sugestijama nas podstiču na bolji rad, da budemo bolji i da napredujemo. A veoma je važno raditi na sebi svakodnevno, jer šta je čovek ako ne radi konstantno i svakodnevno na sebi? Isto podjednako ako čovek nema želje, taj čovek prosto ono, dosta da bude u životu ako nemamo želje, vizije, planove, ciljeve i ako ne radimo konstantno na sebe, ne možemo učiti, svako se od nas trudi u bilo kojem poslu da budemo bolji od prethodnog projekta. To je veoma važno, rad na sebi, disciplina, kvalitet, to je nekako prava stvar i naravno samo koračati uspešno, pažljivo, mudro ka uspehu. Današnja peta epizoda vam donosi 3 nove teme, ovo nedeljne, veoma interesantne, uzbudljive. Ostanite do samog kraja i današnje epizode, ovo nedeljnog podcasta zajedno sa mnom. Psihološke teme sa Elsanom. Za 28. februara 2024. godine, samo 2 dana nas deli od mog rođendana, koji je u petak, 1.3.2024. godine. Naravno, ovo je ujedno za ovu nedelju februarsku poslednja epizoda. Od sledeće nedelje, takođe 6. epizoda, će biti interesantna i još zanimljivije, jer se ja trudim da iz epizode u epizodu donosim nešto novo, nove teme, da radim na sebi, da to budu drugačije teme, da vam bude što bolje. Nadam se da vam se dopadaju epizode i teme i da mi u komentarima želim da napišete. U komentarima želim da čujem vaše mišljenje i vaše utiske, koja vam je epizoda, sada kada smo došli evo već do 5. epizode, najbolja od ovih 5. Možete da kažete svoje utiske, svoje mišljenje od 1. do ove 5. I naravno do 10. epizode, kada to bude, nakon 10. očekuje vas jedno iznenađenje. Tako da stay tuned do tada. Možemo da počnemo sa prvom temom koja nosi naziv samopouzdanje kao veoma važna stavka u životu koju moramo imati generalno da bismo uspeli u životu prvenstveno kao ličnosti i naravno to može da nam posluži i veoma je važno kroz
raznorazne aspekte životne, obrazovne i generalno porodici. E sad, kako do samopouzdanja, sigurnim koracima, kako samopouzdanje dobiti, kako steći samopouzdanje koje je nama, svima nama potrebno, ali danas manje više nekoga ima, nekoga nema, neko se krije da ga prikaže, neko ima strah, nekome padne samopouzdanje, to su razno razne stavke i situacije i momente. Znači, oscilacije od level up i level down, u prevodu, znači, samopouzdanje je veoma ključna i bitna stavka u razvoju svakog poslovnog čoveka ili ti u razvoju svake osobe. Bez samopouzdanja ne možemo da nastavimo kroz život. Ne možemo da se borimo kroz razno razne prepreke koje nam stoje, znači, na putu do uspeha, da bismo se osamostalili, bili bolji ljudi, nekako očeličili, ojačali, stičemo radne iskustva, radne navike, postajemo bolji ljudi, nekako sazrevamo iz godine u godinu, a samim tim je veoma važno imati samopouzdanje zbog raznoraznih aspekata. Tu spada pod broj jedan društvo. Uvijek će biti tu ljudi koji će da nas sputavaju, da nam govore u oči sve najlepša i za leđa najgore, a bit će i oni koji vam govore u oči sve najgore, jer društvo je veoma surovo i nekako ne prihvata uspeh na pozitivan način, već uvek na nokaut, odbojni način i negativno. Znači, vrlo je mali broj ljudi koji će biti tu uz vas do samog uspeha. Kada vi dostignete sami vrhunac karijere, kada budete na samom vrhu i tada je veoma važno da ostanete na zemlji, da budete normalni. Ali da i ne zaboravite te ljude koji su bili uz vas kada je najteže bilo i koji vas nisu napustili, nisu pobjegli od vas, koji su vam pružili ruku spasa kada je to najpotrebnije bilo, kada su vas svi napustili i svi od vas pobegli i nisu verovali. To je veoma važno, ali zato je veoma važno da u životu, tri stavke koje ću vam reći kako do samopouzdanja, jeste da verujete sami u sebe. Znači, prva tajna uspeha generalno u životu, čime god se bavili, jeste vera samog sebe, samopouzdanje i nekako da verujemo da mi to možemo. Čim to verujemo, sve je lakše i sve je moguće. Pored toga, naravno, važno je da imamo podršku roditelja, prijatelja, bliskih ljudi, ajde to ću da kažem manje više sada, prijatelja, važno je porodica, roditelji. Nekako to je, po mom mišljenju, najvažnije. Prijatelji danas su retkost. Ima i pravih, više onih nekako, nažalost, lažnih nego pravih. Ima, ali to je manji krug, možemo da izbrojimo na prstima jedne ruke prave prijatelje, tako da vrlo je manji broj. E sada, veoma je važno da se fokusirate na roditelje, na prave roditelje. Pravi roditelji će vam uvek biti podrška i pružiti vam podršku maksimalnu tu za vas, bit će tu za uvek, neće vas napustiti, što je jako i veoma važno, jer samo bustovanje energije da bi jedan čovek uspeo u životu, u razvoju svoje karijere, mora da ima maksimalnu podršku od svojih roditelja, porodice i bliskih ljudi. Tako da je to veoma važno i neophodno. Druga stavka jeste da ne slušate komentare mnogih ljudi. Ako vi znate da je to što radite pravilno i ispravno, konsultovati se možete samo s stručnim ljudima i naravno sa onima koje mislite da vam žele dobro i da vi procenite sami da je to dobronameran komentar ili kritika ili zlonameran. To je druga stavka, ne slušati komentare drugih ljudi. I treća stavka jeste da se pazite onih koji vas tapšu po ramenima i govore sve najlepše i najbolje. Tu su uz vas samo naravno kada je to potrebno, kada vi uspete, onda vam se javljaju, a pre toga su bili uz vas tu nekako kroz korist, kroz interes ili su vas napustili, ali kada ste vi uspeli i postali mastermind svog posla i dostigli ste taj nivo koji ste želeli u svojoj karijeri, svoj željeni cilj, onda vam se javljaju i naravno pravi se kao da ništa nije bilo, a pritom su vas prethodno komentarisali najgore moguće, osporavali su vaš talent, vaš uspeh, trud. Nemojte takvim ljudima da se vraćate. Nemojte da opraštate izdaje, nemojte da opraštate lažna prijateljstva. Uvijek možete da saznate ko je za vas, a ko je protiv vas, preko prijatelja, preko društvenih mreža,
da proverite neke prijatelje i da osetite tu razliku koja je kod vas. Kada vi započnete neki novi uspeh, novi cilj u životu, onda ćete videti oni koji su tu za vas ostaće do kraja života, oni koji nisu neće. Oni će se razići, otići će, počet će da vas ismejavaju. Čime god se vi bavili, bilo to gluma, muzika, YouTube, sport, politika, mediji, moda. Želim da kažem da pravi prijatelj i pravi roditelj će biti uvijek tu za vas da podrži vaše snove i vaše ciljeve. Oni koji vas ne razumeju, ajde mogu da razumem da roditelji žele, imaju svoju želju i svoj cilj, drugačije vas zamišljaju u budućnosti, zamišljaju vas da budete lekari, na primjer advokati, profesori, imaju neku idealizovanu karijeru, profesionalnu za vas, ako su oni zamislili vas i vide vas u narednih 10 godina ili od malena su vas tako zamišljali kada ste bili mali. Ali međutim, vi ste želeli da vi sebe ne vidite u tome i sada da biste njima ugodili morate da se bavite tom profesijom ako vam to ne ide. To nemojte raditi jer uvek će ta profesija teže vama ići, nećete ukapirati i nekako sve će ići teže. Ne možete završiti taj fakultet, nekako vući ćete ga godinama, odlagati ispite, prebacivati iz godine u godinu, a to nije poenta. Poenta je da upišete ono što vi volite, da se bavite karijerom kakvu vi želite i priželjkujete i da ispunite svoje ciljeve i svoje snove. Znači, tri stavke apsolvirali smo. Prva stavka jeste samopouzdanje i vera u sebe, prva tajna uspeha. Druga stavka i drugi nekako, ajde, tajni sastojak jeste da ne slušate komentare drugih, nikako. Te negativne komentare, prave komentare i pozitivne komentare ćete primetiti i te sugestivne komentare koje vas podstiču na bolji razvoj i razvitak u vašoj karijeri. I treća stavka jeste da se ne vraćate i da ne opraštate ljudima koji vas izdaju u samom startu i primetite da nisu dobri za vas i po vašem mišljenju su lažni prijatelji, lažna podrška, druže se samo sa vama ukoliko ste popularni, uspešni ili ne druže se, odluče da vas ostave i nekako da vam se smeju, bilo da se bavili glumom, muzikom, pevanjem, igrali u predstavi, YouTube-om ili medicinom, advokaturom i tako dalje. Znači, veoma je važno vera u sebe, self-confidence i ta moć psihička, moć uma, jer vi ste sebi ipak na kraju dana i uvek i zauvek najbolji prijatelj. Verujte mi. Prelazimo na drugu temu koja glasi i koja nosi naziv kako uspeti u životu i ostvariti sve svoje ciljeve časnim i poštenim putem. Glavne stavke i prve stavke druge teme jeste kako uspeti u životu i ostvariti sve svoje ciljeve časnim i ispravnim putem do uspeha. Da se razumemo odmah, na samom početku ove druge teme. Do uspeha ne možemo doći preko noći. Znači, preko noći uspeh nije moguć i nekako do uspeha se vredno, marljivo, borbeno radi. Ništa nije preko noći nijednoj ličnosti, ajde da kažem, bilo to u muzici, glumi, sportu, medicini, advokaturi, pravnom tom poslu, poslovanju, pravnoj karijeri, nije došlo preko noći za one osobe koje su se trudile, zaista istinski, pošteno i časno. Naravno, postoji onih situacija da danas je to sve preko veze, da ima i momenata gde se završavaju diplome, kupuju se diplome, na primer, ili se zapošljavaju ljudi preko veze, a nemaju veze sa tim. Ima i ti situacije, ali nekako ti ljudi, hoću da kažem, mogu da dođu na tim pozicijama, ali samo vreme će pokazati da li će oni u tome opstati, jer svaka karijera ima rok trajanja, svaka branša. Poenta jeste da se to vidi kada čovek, kada osoba zaista voli taj svoj posao iz dubine duše i srca i nekako kada volimo svoj posao, mi ga i ne radimo. To je zapravo i poenta. Jeste da volimo ono što radimo i da to radimo svim srcem i da smo fokusirani konstantno na to. Prosto, to vam je kao na primjer što ja volim ovaj posao svoj,
influencing, YouTube, društvene mreže, snimanje, mene to jako ispunjava i nekako to me čini srećnim. Eto, to je poenta, znači ili mediji, na primjer, ili muzika. Ima razno raznih onih stavki koji su vam bili, na primjer, hobi od malih nogu, a vi ste koračali uspešno i sigurno do cilja i godinama, znači nakon par godina, vrednim trudom i radom ste konačno ostvarili i živite svoje snove. Znači, to je jako poenta i veoma važno. Postoji mogućnost da se kroz par godina visoko kotirate u svojoj poziciji i da budete na samom vrhu, ali to je isključivo danonoćno, 24-časovno, radeći na sebi, na svojoj karijeri. Znači, dan i noć. 24/7, morate da verujete u sebe, da ste vredni, marljivi, da se trudite, da budete uporni, borbeni kroz život nekako i naravno postoji kroz karijeru svaku stavki koje ćete morati da se odreknete. Jer svaka pozicija i svaki posao uvek ima odricanja za i protiv. Naprimer, da nećete moći stalno da se viđete sa svojom porodicom, sa prijateljima, da nećete biti stalno tu konstantno sa njima. Znači, to su te neke, ajde da kažemo, mane i, da kažemo, odricanja. Ali lepe stvari tog posla jesu da, kao i u svakom poslu, to što ima. Znači, vi kada se u istoj kući pa radite, pa se ne viđate tako često, ne stignete da razgovarate, već se samo viđate, znači, uveče kada dođete sa poslova i tako, to bude generalno tako. Ali dobro, kada osoba želi da se bavi nekom karijerom baš onako i živi sama, to je drugačije. Postoje, hvala Bogu, i pozivi. Živimo u doba digitalnom online eri, digitalnom 21. veku, gde postoje i društvene mreže, Instagram i WhatsApp, pozivi, video pozivi, znači audio pozivi, Viber, Facebook, Messenger, Skype, takođe Skype isto se koristi i dalje. To nam je svaka moguća društvena socijalna platforma preko kojih možemo da razgovaramo sa našim najbližima, znači kada nemamo vremena da odemo do njih ili živimo u drugoj državi, drugom gradu, nismo prilici svakodnevno da se vidimo, tu su nam zaista pozivi, društvene mreže, video call, što je jako i veoma bitno i važno. Tako da to je nekako ključna stavka, ali odmah da vam kažem, svi ovo koji budu gledali, i mlađi ljudi i stariji, da, pogotovo ljudi koji su baš uspeli u svom poslu, razumeće me o čemu pričam, da uspeh sam ne dolazi preko noći. Za njega se bori, trudi svakodnevno, znači da biste bili baš u svom poslu onako kako ste vi zamislili, najuspešniji, za to se mukotrpno trudi, bori svakodnevno, nema odustajanja od karijere, nemojte zapostavljati karijeru prvih nekoliko godina dok ne izgradite sebe. Prvo izgradite vi sebe kao ličnost, ispunite svoje ciljeve poslovne, ono što vi želite, izgradite svoju karijeru, pa tek onda izgrađujte porodicu. Znači, to se odnosi muškarci da se žene da se udaju, da imaju decu, da grade svoje porodice, ali pre toga moj savjet jeste da se izgradi svoja karijera, jer je to veoma važno. Kasnije, kada dođu i deca, to je kasnije malo i teže. Znači, vratiti se na takav tempo kada dođe porodica i deca. Svedoci smo da mnogi ljudi iz sveta muzike, glume, sporta su odustali upravo zato što su se posvetili porodičnom životu i nekako ne zapostavili muziku, ne baš u toj meri, ne pojavljaju se pred kamerama, snimaju solidno, rade svirke i live nastupe, ali minimalno. Tako da, hoću da vam kažem, borite se, grizite kao lavovi jer uvijek će doći neko novi ko će vas zameniti, jer niko nije nezamenjiv. Uvijek postoje nova doba, nove generacije, kako u muzici, tako u sportu, glumi, medijima, ali naravno uvijek je tu je poenta jeste da pravi one velike ličnosti, velike zvezde opstaju i traju 20-30 godina. To je veoma važno, da, ali ne trebate se upoređivati sa njima, već pokušajte da izgradite svoj lični pečat i da budete lična karta samog sebe. Lična karta znači slika, ime i prezime, lični opis i pečat i obris svog lika i dela autorskog. To jeste
da svoj lik i delo bazirate isključivo na sebi. Bavite se sobstvenim životom, svojim karijerama, ulažite u sebe, fokusirajte se na kreativne stvari, ne obazirajte se na tuđe živote, već isključivo obazirajte se na svoje karijere kako bi se stigli sigurno, uspešno i provereno do cilja. Svaki cilj i svaka želja je moguća i ostvarljiva ukoliko zaista mnogo verujemo, a potrebno je da imamo veliko samopouzdanje i veru u sebe i u Boga dragoga, naravno, jer sve polazi od vere u sebe, takođe u Boga, jer kada se molimo dragom Bogu, sve je moguće. Tako da, ništa nije nemoguće u svakom poslu, u svakoj karijeri, u svakoj branši, sve je moguće ukoliko jako dovoljno želite, jer snovi se ostvaruju, ništa nije nemoguće. Samo je potrebno da se trudite, da se borite i da mnogo verujete u svoje ciljeve i snove, jer ste vi heroji svog života i alfa i omega kompletne situacije. Prelazimo na treću temu, poslednju temu za današnju petu epizodu ovo nedeljnog podcasta psiholoških tema zajedno sa Elsanom. Kroz par sekundi nastavljamo dalje. Treća finalna tema današnje epizode ovo nedeljne, pete epizode podcasta zajedno sa mnom, glasi i nosi naziv kako ostati normalan na zemlji, prizeman, kada ste na samom vrhu najuspešniji i najbolji. To je veoma važno i veoma opširna je ovo tema, ali pokušat ću da vam, znači, kažem ključne stavke i ključne reči ukratko. U glavnim stavkama. Znači, veoma je potrebno da kada ste najuspešniji i najbolji, uvek ljudi, kada je veliki uspeh u pitanju, oni padnu ili krenu nekom stramputicom. Loših situacija, loših momenata, poroka i tako dalje. Lošeg okruženja. Hoću da kažem da veoma je važno da ostanete pribrani, svoji. Znači da verujete u sebe i kada ste najuspešniji da ste najnormalniji, da ne glumite ludila, da ne utripujete nešto u glavi i da ste vi nešto bolji od drugih, jer svi smo mi ljudi od krvi i mesa. Samo je poenta što je neko običan čovek, a neko drugi jeste poznat zato što zbog svoje profesije, karijere, da li široj javnosti ili manjoj. To je potpuno nevažno, ali hoću da kažem da jeste važno da ostanete vi na zemlji, čime god se vi bavili. Da li se bavili, opet ću da kažem, da navedem branše iz prethodne dve teme. Gluma, muzika, nekako danas najpopularniji ljudi se bave muzikom, glumom, sportom, politikom, influencingom. Znači, hoću da kažem, ovih 4-5 branši je veoma zastupljeno u današnjem životu. Moda takođe bi dodao isto, kao šesta branša. Znači, ovih 6 branši je veoma zastupljeno danas u 21. veku. Smatram da svako ima pravo da pokuša i da izabere dok se ne odluči i da bude multimedijalna ličnost dok se ne pronađe u svojoj branši, dok se ne pronađe u jednoj određenoj stavki. Svako ima pravo da pokuša da se bavi pevanjem i da piše knjigu kao autor, pisac. Svako ima pravo da pokuša ili da bude advokat ili da bude medicinar i doktor. To je sve legitimno i svako ima pravo da izabere što želi, jer mi nemamo pravo da osuđujemo nikoga, tu je Bog da sudi, imamo samo pravo da biramo nešto ako nam se svidi ili ne svidi. Poenta je, ukoliko nam se ne svidi, možemo da preskočimo to. Moj vam je savjet da se bazirate isključivo na svoje karijere i svoje živote, da ukoliko vam se nešto ne svidi ili ne dopada, da preskočite samo, da se ne obazirate i ne punite negativnom energijom baveći se tuđim životima i nekako tim stvarima koje vas ne zanimaju, jer ćete zbog svoje psihofizičke energije i svoje psihe mnogo biti bolji ljudi kada zanemarite i prosto pustite ono. Preskočite, kažete svaka čas, sve najbolje, ali možda vam se ne dopada. Kao svima danas postoji nešto što se ne dopada. Svakom čoveku na ovoj zemaljskoj kugli postoji nešto što se dopada ili ne dopada. Jer je danas dostupno razne situacije i momenata dobrih i loših. Znači, važno je da u svakoj branši delimo stvari na dobre ili loše i na nešto što je like ili dislike. Odnosno, dopadne nam se ili ne dopadne nam se, favorizujemo ili ne favorizujemo.
Tako da je veoma važno da dozvolite da vas ponesu svetla velikog grada i da vas nekako unište na samom početku. Da li su to menadžeri, da li su to ljudi sa kojima radite, jer uvek će raznoraznih biti koji će želiti da vas sapleću, da vam podmetnu nogu i neće želiti da vam pruže ruku kada padnete da biste ustali, već će pokušati da vas gurnu što dublje i što niže, da vas baci u sami ponor, da vas omalovaže, da vas unište i da vas baš stave nekako samo da bi oni bili uspešni, a vas da unište, jer ljudi će uzeti od vas, kako je i rekla, citiram, kako je napisala legendarna Marina Tucaković, ljudi će uzeti od vas samo ono što im je potrebno, samo da ne biste vi imali. To je tako. Generalno danas takvi su ljudi i bila je potpuno pravu žena, jer ona pisala, ona je legendarna žena zaista, sigurno nas gleda sa neba. Sve ljude koji su je poštovali, volili i nekako sve duše sa neba, svi ljudi koji odu na drugom svetu, hoću da kažem, koji nisu više sa nama, svi nas gledaju sa neba i nekako bude uvek tu, duše se osete i energije. Da se vratim. Znači, takav je život, prosto surov, život je surova priča, surova igra, ali vi morate da se borite, da budete jaki psihički, to je nekako veoma i važno, da ostanete na zemlji, da ne dozvolite da vas niko uništi, znači ni blizak, prijatelj, niti partner, partnerka, jer imamo dosta situacija, dosta, zaista, gde čovjek posustane, bude mu teško, misli da ne može da uspe. Nekako bude tih momenata uvek u životu, svako je pomislio danas da odustane, ali čovek treba da bude borac, jer ne treba odustajati kada je najteže. Treba se izdići iz svake situacije kada je najgore i najteže i nastaviti dalje. Svako ima uspone i padove, ali samo najhrabriji uspevaju na samom kraju, do samog finala. Tako da, hoću da vam kažem, budite pravi ljudi, borite se, ne dozvolite da vas ništa uništi, nemojte skrenuti sa pravog puta, nemojte ići ka stranputici, već budite heroji svog života, a ne žrtve ili, nažalost, loši ljudi, kreacije suprotne strane koji žele da vas potaknu, da vas odgurnu, a za uzvrat ste im dali sve, pružili ste im mnogo, a oni vama za uzvrat ni malo. Biće i ti situacija. Svi su imali sigurno situaciju iz svojih ličnih grešaka da uče, kada pomognu u životu, uvek im se to nekako vrati unazad. Uvek kažem, Bog je jedan koji sve vidi, čovek koliko pomaže svima, pa čak i najgorem onom neprijatelju, kojeg možda i ne zna da mu je neprijatelj, ali ili osjeća, smatram da je čovek veoma dobra ličnost kada pomaže i to sve se piše u dobra dela i Bog to vidi i pamti. Nema veze, oni verovatno misle da su vas osiromašili, da ako su vam uzeli nešto da vi nemate ili da su vas uništili, da su vas na neki način obezvredili ako su to od vas uzeli. Ne, nisu. Jer su vas samo izgubili, izgubili su pravog prijatelja i pravog čoveka kojeg nisu znali da cene i pravu osobu. Vi ste bili tu za njih, oni nisu bili za vas, nisu znali da vas cene, ali kad tad ti ljudi će se vratiti da vas mole za oproštaj, ali bit će kasno jer ste se vi osvestili od svih situacija loših, ne trebaju vam takvi ljudi, shvatili ste i osvestili ste se i odlučili ste da nakon nekog perioda, svako to ima u životu, takođe ću da kažem, da ljudi kroz svoju karijeru, kroz svoj život, čovjek se uči na greškama prosto. Niko nije se rodio naučen. Svi se mi učimo dok smo živi životom i nekako učimo na svojim greškama i iz njih izvlačimo pouke da budemo dobri ljudi. To je poenta, izvlačiti pouke iz prethodnih situacija i grešaka da se više ne ponavljaju. To je veoma važno. Nikako se ne vraćati na stare stavke i na stare staze, već samo nastaviti hrabro, koračati ka novim ciljevima, novim stvarima, ne nikako u prošlost i u ponor. Ono što vas gura unazad,
te ljude samo na blok listi ili izbaciti iz svog života. Sve što vas nekako gura unazad, što vam uništava zdravlje, psihu, samo odstranite. Prosto se distancirate. A oni ljudi koji su tu bili za vas kada je najteže bilo i kada možda niste znali da ih cenite, stavite ih na prvo mesto i prikažite im i pokažite značaj. To je veoma važno. I da rezimiramo, kada ste najuspešniji i kada ste na samom vrhu, veoma je važno da ostanete sa dve noge čvrste na zemlji, jer tada ste sam svoj gospodin, sam svoj vlasnik, svojih ciljeva i svog života. Jer čovek je kovač svoje sudbine. Mi kontrolišemo naš život, mi kreiramo naše živote. To je veoma važno. Ima tu i do sudbine, naravno, kako je zapisano, tako će biti, od dragog Boga, ali smo mi isključivo kovači i kreatori svojih momenata i svojih odluka životnih. Tako da, koračajmo pravilno, ispravno, pazite šta radite u životu, pazite kako se ponašate, koje poteze odrađujete, gledajte da to budu pravi potez, pravilni potezi, konsultujte se sa ljudima iz bliskog okruženja, iz bliskog tima, za koje smatrate da su tu uvijek za vas i koji će vam pomoći da pobedite i da budete uvijek na samom vrhu. Ne odustajte nikada od svojih ciljeva, od svojih želja, snova, karijere, jer čovek nije čovek ako nema snove, ciljeve. U životu je dosadno. Ako nemamo snove, ciljeve, želje, postignuća, dosadno je. Zato budite jaki, budite svoji, budite lavovi svog života. Budite pravi heroji, a ne žrtve u očima vaših neprijatelja. Budite jaki, svoj. To bi bilo sve što se tiče današnje epizode i današnjeg gostovanja. Psihološke teme podcast sa Elsanom, peta epizoda za poslednji mesec i poslednju nedelju u februarskom mesecu. Nadam se da ste uživali, da vam se svidala današnja epizoda. Ukoliko jeste, obavezno mi pišite u komentarima vaše utiske. I zakazujem vam susret za 7 dana, sledeće druženje, vidimo se u sledećoj sredi. Zakazujem vam susret za 7 dana, za datum 6. mart 2024. godine, novi mesec, martovski mesec, prolećni mesec, novi ciljevi, nove želje. Zakoračite u svet novog meseca sa novim stranicama vašeg života, ispisanim pozitivom, srećom, uspehom, radošću. Volio vas vaš Elseneki i želim vam sve najlepše i najbolje. Uživajte u ostatku radne nedelje, predstojećem vikendu, suboti i nedelji, 2. i 3. martu i naravno novom mesecu koji startuje od petka za 2 dana. Preko sutra, novi mesec, mart 2024. godine. 3. mesec od ukupno 12 za ovu novu 2024. godinu. Vaš Elseneki.